Poštovani gospodine predsedavajući, dame i gospodo, gradski odbornici, znači ja ću naravno nešto da kažem o, pre svega, ovoj odluci o izmenama i dopunama odluke o javnom linijskom prevozu putnika na teritoriji Beograda. Evo, pošto ja mislim da smo jednu petinu sednice potrošili, barem naše kolege iz opozicije, pričajući o prevozu javnom, gradskom, i kad je bila tema i kad nije, sada jeste. Dakle, prvo jednu stvar, činjenicu, tu sam 14 godina, ja sam bio svedok ko je uništio GSP, GSP je uništio Dragan Đilas onog trenutka kada je uveo Bus Plus. A prvobitni ugovor sa Kent Kartom i svim ostalim šibicama, bilo ih je milijardu pod firmama, je bio takav da je svakoj narednoj vlasti onemogućio da raskine ugovor sa budućim, sad je to firma Apex. Znači, tako da je veća šteta bi bila da raskinemo, pa mora da se nastavi. Međutim, postoji rešenje i Srpska napredna stranka, i čudi me da niko ništa nije rekao o tome, postoji rešenje za problem javnog prevoza, a to je da će veći deo problema sa javnim prevozom biti rešen prvim dvema linijama metroa koji se već gradi. I prva linija metroa će biti gotova do 2028. druga do 2030. a treća, koliko znam, do 2033. godine. I to će rešiti najveći deo naših problema. Takođe, ova tačka... Hajde se čujemo, ljudi. Tačka 3 je u svojoj suštini tačka ova koja se tiče ovog prevoza, to je sad tačka 6, je socijalna mera. Jer, naravno, i to je gospodin Joksimović istakao, to treba ponoviti, da se u kategoriju povlašćenih korisnika javnog prevoza uvršćuju i slobodni umetnici, i to pozdravljam. I to je sve ostale izmene su tehničke prirode. Međutim, morao bih da jedan podatak korigujem. Naime, ovde na strani 3, znači tačke o izmenama i dopunama odluke o javnom linijskom prevozu putnika na teritoriji grada Beograda, stoji podatak o nezaposlenim licima, kaže, koje su na evidenciji, to su oni koji imaju povlastice, to je u redu. Međutim, ovde stoji podatak da ima 20.532 lica. Sa radošću mogu da vam kažem da postoji ispravka, pa molim nadležne službe da ovo isprave, da nije tačna ova cifra, nego je tačna cifra 20.530. Jer u nekom vrlo kratkom periodu unazad, dva lica znamo pouzdano da su zaposlena. A to su Radomir Lazović, lider lažnih ekologa, i Ćuta, takođe lider lažnih ekologa, koji su u svojim biografijama naveli da su nezaposleni. Sada su zaposleni u Skupštini Srbije. Država Srbija je zaposlila i Ćutu i Lazovića nezaposlene, i to je dokaz kako ova država zapošljava ljude. A inače, obojica u sav glas još uvek pljuju državu Srbiju koja ih je zaposlila i svoje prve radne dane u Gospodine prvoj Bogarac, radnoj knjižici. Ja vas molim da ne govorite o ljudima koji nisu pisali, tu. Dakle, da, tako je, idemo dalje. Da se držimo teme i da ne govorimo o ljudima koji nisu prisutni. Upravo sam vam naveo da treba se koriguje ovaj podatak, nema toliko nezaposlenih, nego ima dvoje manjih. I, dakle, čestitam i gospodinu Ćuti Lazoviću, i oni više neće imati pravo da koriste ovu povlasticu, ali će kao narodni poslanici imati pravo na besplatan prevoz. Čestitam, svaka čast, živeli.